Pa dobro, evo posle saznanja da, da je ovo zadnje kolo u, ovom delu takmičenja odloženo zbog vremenskih uslova, koji smo tu informaciju dobili pre nekih 10 minuta, sigurno mi zimujemo na prvom mestu, što jedan bio naš zadatak kroz takmičenje i, mislim da u potpunosti smo to zaslužili i, nadam se našim radom, ophođenjem prema, svemu u ovome i, klub i mi sa igračima smo zadovoljni šta smo uradili u ovom prvom delu. Sigurno da je bio težak taj početak prvenstva, početak priprema, početak prvenstva, dok se to nije iskonsolidovalo te stvari oko, tima, da tim bude uigran, i mislim da je tim igrao sve bolje i bolje i, držali jednu dobru formu do, pred kraj prvenstva, gde imali smo malih oscilacija, ali uspeli smo da, izađemo iz tih nekih sitnih problema i, završili prvenstvo onako zadovoljavajuće na jednom dobrom nivou i, sigurno da, možemo biti zadovoljni do sad urađenim poslom. Nema ovde mnogo radovanja, nema ovde mnogo da se slavi. Pred nama je jedan težak zadatak, ima jedna pauza od mesec dana i onda sledi jedan težak zadatak, pripremni period, i nastavljamo takmičenje. Nadam se da ćemo napraviti jednu dobru selekciju ponovno za, drugi deo takmičenja, znati šta hoćemo, kako hoćemo, cilj znamo, i nadam se da, ćemo 5. maja svi zajedno ovde slaviti ulazak u Superligu.